Saša, zato čujemo, dobra utakmica, veoma kvalitetna utakmica. Dobra utakmica, čvrsta utakmica, znači dosta borbena utakmica, neizvjesna, sa dosta šansi, propuštenih šansi sa jedne i sa druge strane. Šta mogu da kažem, važno je i njima i nama. Sve u svemu, mislim da smo zasluženo, mislim da smo bili bolji baš za taj jedan gol. Da, prvo poluvreme je bilo kompletno vaše. Drugo ste krenuli odlično. I da li ovaj Željkov gol je bio odličan, ali ste na kraju ovde stativa, dva udarca. Dobro ste prošli na kraju. Pa tako, oni imaju jaču i dužu klupu od nas. Vidite i sami, mi smo sad igrali s 11-12 igrača, prošlu istu utakmicu. Oni imaju dužu klupu i to je prevagnulo da ti zadnjih 15 minuta imaju inicijativu. To je i sasvim normalno. Svi se plašite, svi se borite, tako da svako ima pravo da igra. Te priče o tome, komšije, razumevanje i tako dalje, ja znam da ti to ne prihvataš. Pa nema potrebe, kakav strah, ovo je sport. Ne sme da bude strah. Ljudi obično iz straha prave greške. Strah ne treba bude. I da smo izgubili utakmicu i smo igrali nerešeno, ja bih čestitao. To je fudbal, ovo nije igra života i smrti. Znači, fudbal se igra i u šestoj ligi, i u petoj ligi. Znači, fudbal se svuda igra. Nema potrebe, obično taj strah veže noge, bespotreban strah, pogotovo u ovom rangu takmičenja. Sve pohvale za izuzetno korektnu igru. Hvala, hvala puno.